Подожди, да? А сколько вы има? Ешь на там? То есть значит зид из римского периода. А шта ви сад тражите овде, да мислите да је ту на крају? Па, имамо податке где се налази, значи, тај римски зид, и онда сада, то је контролни роб, значи, у дужину 5 метра, значи, имамо велико лекоће да ћемо ту, у том појасу да га нађемо. Кад изађемо на њега, одредимо тачку и почне тачку од оног првог контролног роба, спајањем тих две у тачка да би имамо праву замишљени римски зид, где ли треба да го је. И когда как будете раскопали, он все так да останет, как вспоминник или что-то плане? Не знаю, ведь услуг, значит, Ефлози, Тамара и Педя, и далее, значит, не знаю, какие сюда далее варианты и планы. Наши да то обрадимо, да ископамо, okay. Да забележимо локалитет, да очистимо и так то.